dragimi na Landosi, ne. Pozdrav moj dragi mine, dobrodošli u novi video. Danas imamo jedno spontano farbanje, znači još nisam planirala ovaj video, nijem promenu, stvarno mi je to zlogadila mi ona boja. Znači ovako, ja sam već, znači gledala ste taj video, mogu da vam linkom dole pa ako nije polo možda pogledam, znači uredila sam sama korene. Znači sad sam skroz blond. I malo mi se ona, znači skroz mi je još mokra kosa i sva je onako, pošto nema balzama, ću staviti Directions farbe, skroz je onako sva kao ono, užas blagi. Ali okej, kao paučina. Znači ovako, prije nego što krenem, znači ako me pitate znači koju ću boju, nemam pojma. Znači ja uopšte ne znam koju ću boju da stavim i to ćemo sad da vidimo kako će da ispadne. Znam samo da imam ispred sebe, znači imam neon, imam flamingo pink, trenutno, znači, tako da ću nešto da iskoristim od toga. Ovako, poslušat ću vas i ostaću u pastelnom modu, znači ostaću u pastelnoj boji, zato što, nemam pojma, to i meni se sviđa trenutno da budem tako, i vama se sviđa, tako da smo svi zadovoljni. Ostaću, znači, u tom nekom pastelnom intenzitetu, znači neću one bam, bam, bam boje sad forsirati jer neko vreme. Ne znam koliko. Ali ne znam, znači ne znam kako će da ispadne i ne znam da li da uzmem samo ovu ljubičastu i da je sa balzamom razvodnim ili da probam ovu ili da pomešam. Ne pa mislim da ću samo ovu, da neću ovu flamingo dirati, nego da ću da odem u ovu neku svetlo ljubičastu, kao neku lavanda, tako sam ja to nešto zamislila. Sad kako će to da ispadne, nemam blage veze. Ali prije nego što trebamo da mešamo boje, hoću da kažem da sam dobila jako puno pitanja kad ste me vidjeli sa onom metalik sivom kosom u proteklih nekoliko videa, znači kad sam došla sa mora, stavila sam taj priliv sama kući da mi ne bi bilo ono gore žuto, što ja to jako ne volim, kao recimo ovo sad. Zato što ne znam, jednostavno ne sviđam se da mi stoji to i onda volim to da sve bude u prilivu. Šta sam koristila? Mario je napisao u komentarima da sam pitao me da li su to Freely Mix farbe. Jeste, bio si u pravu Mario, znači pogodio si. Koristila sam, znači, Freely Mix, ovo je kao neka njihova neon blue varijanta, 1.10, da, 1.10. I ovo možete da naćete na Aleksandar Cosmetics sajtu, ove farbe su kod njih večito nekim sniženjima i ono možeš da ih dobiješ za par stotina dinara, jako jeftino. A ovo čudo ti, ako koristiš za sivi priliv, za pepeljasti priliv, da ubiješ ovo žutilo i ne znam ja od blanša, ovo čudo ti, znači ja ne znam koliko dugo ovo imamo, ja ovo koristim i na Ivanu i evo sad na sebi. Znači koristila sam to, bukvalno sam stavila, dobro, ovako. Pustit ću vam ovdje video, ko možda nije video taj video, čisto da vidi koja je nijansa moje kose. Ako hoćeš baš tako tu metalik sivu, znači ono baš kao ono iron sivu, a ne onako samo kao neki pepeljasti priliv, znači ako hoćeš baš tu metalik sivu boju, onda moraš da staviš više ove crne. I naravno da ubaciš hidrogen, ja sam koristila ovaj Kyo od 3%, znači imaš... Ne moraš da kupuješ ove, Aleksandru možda kupiš u Lili, imaš onaj njihov Lili od 3% za čišćenje pupka, za ne znam, neku bagatelu. Malo samo staviš, ono bukvalno ako štrsneš unutra, čisto se malo ova boja krenja se razvija i staviš gomilu, znači balzama. Bilo koji balzam, nebitno, znači, moj gomila, ko se je krenula negdje. Znači, ona uopšte sad ne može da se, ne mogu da je skroz se slepila, znači katastrofa. Znači, staviš balzama unutra i, kažem, malo više te farbe i to je to. I moj majko, znam se liče, čekaj, to je neki mini hirdu. Sad moram samo još jednu stvar da kažem. Neće svaka ova teget crna da deluje isto i da pravi isti sjaj. Recimo, znači moram da vas upozorim, ako kupujete Schwarzkopf, nemam sad gore minu da dohvatim, ako kupujete Schwarzkopf farba, recimo, njihova baš konkretno ta teget crna ima jako puno ostavlja plave.
plave, mislim baš blue ono boje, znači ono kao ne znam, tamno teret. Znači neće biti, Ozri Limits baš ide na taj metalik, na to pepeljasto, na to onako sivo, a recimo da Schwarzkopf jako ostavlja puno te plave, tako da, znači neće svaka farba isto da reaguje, tako da eto, ovo sam probala, ovo mogu da vam kažem konkretno, mislim da vam pokažem kako izgleda, jer znate kako sam imala boju i kosu i šta znam. Uglavnom, to je za sve vas koji ste me pitali, milion pitanja u toku prošlih videa u vezi kose, kako, šta, eto, to je to. E sad, znači, danas ćemo da koristimo, kao što sam rekla, Directions i koristit ću, znači, bez hidrogena, Directions farbe, se samo staviš farbu i to je to, ili farbu i balzam ako hoćeš da bude pastelna boja. To sam ponovila milion puta, ali eto, ko gleda prvi put, znači, postajem stručnjak za Directions i koristit ću ovaj Diplona Professional Balsam. Ovo je, znači, predivno. Ovo mi je Ivan donao pre nekog vremena, znači iz Rudića, i nisam ranije probala ove. Ovo je isto veganski, mislim da sam ovo spomenula u nekoj prošli videa. Uglavnom, probala sam ga i fenomenalan je, kao i svi Diplona proizvodi, znači obožavam ih. Uglavnom, možemo sad da krenemo da mešamo boje, to mi je najinteresantnije, ali ne znam još uvijek, ne znam što da radim, znači ne znam da li uzmem ovu ili da uzmem ovu. Zato što vi ste krivi, ja sam htjela da idem u crveno i htjela sam da idem na sve to kao pink. I onda kad sam došla s mora, vi si kao, ja, vina, kako te da obostaje i tako, ostaje i tako. E sad, ako stavim ovu, onda ću pokvariti to sivilo. Ako stavim ovu, onda će mi biti teško posle izvučem ovu ako hoću crveno. Ne znam šta da nema, zato što ova Neon Blue je jako, jako jaka. Znači, jako je jaka, ljubičasta. Oh my god. Ali je prelepa, prelepa. A ova opet pink. Vidi kako je lijepa. Ovo je skroz izgorelo ovdje na suncu. Evo da se bolje vidi. Znači, prelepa je. Ne znam šta da radim. Pink. Ili ljubičasto. Pink ili ljubičasto. Ok, odlučila sam. Znači, ipak ću ovu Neon Blue. I uzet ću nje jako malo. Znači, evo, bukvalno ovo će biti sve što ću da stavim na glavu. I ovo ću da ću da odvrnem. I da stavim ovako. Ajmo pre, ovo ću da je toliko gusto. Dobro, mislim da je to dovoljno. Znači, od prilike uzmete koliko vi mislite da vam je potrebno za vašu, koliko vam je dužina kose. I sad ovo sve ćemo da izmešamo. Jo, što je lepa boja. Predivna. Dodat ću ja ovdje još malo balzama, ovo meni neće biti dovoljno za moju kosu. Čekaj, ovdje da stavim. Ja, ne znam, ovo mi je najlepši deo, to vam uvijek kažem, ali ne mogu prosto da odvalim. Evo ga. To. I kod tam da ću staviti malo samo vode. Bukvalno jako, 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 jako malo. Čisto da, bukvalno ću ovako samo na česmu i nazad, čisto da može da, jo, kako je lijepa boja, pogledaj ovo. Jo, ja ću ovo da pojedem. Čisto da može, da mi se lakše ono rasporedi po kosi. Ništa, ovo ću sad da namažem i onda ću ovo da držim par sati i onda ću vam se javiti na kraju kad isperem da vidite kako izgleda. Znači, eto, vidjeli ste, uzela sam jako, jako, jako malo ove bojice. Čisto na pola četke i eto koliko balsama. I to je to. Vidimo se kasnije. To možemo da krenemo. Ok, stavila sam malo vode. I to je to. Od prilike ovako izgleda boja. Pre nego što krenem, znači jedna poruka za Fliki. Koja me zezala za ovu majicu. Ovo mi je ona kupila majicu, ovo je neka Japanese
majica i rekla mi je kako nikad ne nosim ovu majicu, ona mi je kupila ovu majicu. A ja sam rekla da sam ja debela za ovu majicu, meni je ova majica mala, razumeš? Ali, evo, friki, da znaš da je koristim za jednu od najvažnijih stvari, a to je farbanje. Barem u mom životu, evo majica. Vidim koliko mi je mala, kad pupak mi ispadne, vidi ovo. Znači, ne, katastrofa. Ona misli da je sestra mnogo mršavija nego što jeste. Ali dobro, opraštam. Opraštam. Ok, ajde, imam tremu sad ovo da stavim, ali uz vas mogu. Hoćemo prvo ovo što je... Jo, vidi ovo. Majko milo. Hoćemo prvo ovo oko glave, maš. Jo! Uvijek imam tremu, ne znam kako će da ispadne. Jao, po uvetu. Jao, nisam ni rukavice stavila, skoro sam zaboravila. Veselo. Izgleda da sam godim mobil u glavu. Ne, ovo ide tu gore. Dobro. Kadu, inače će biti po pločicama i po zidovima. Već mi je često ruka. Ajde, vidimo se kasnije. E, okej, okay. Znači završili smo sad ovo ljubičasto. I to od prilike izgleda... Zašto svaki put kad uključim kameru ovaj prater propeva? To izgleda ovako. Nadam se da se vidi. Znači sve je vrlo i veoma pastelno. E sad, ovaj deo kose nisam uopšte, znači ovo uopšte nisam, znači ovo je ostalo isto ona isprana, plava, siva, šta je već, znači tu nisam uopšte stavljala ovu ljubičastu. E sada, mene zanima šta bi bilo kad bi, recimo, ja sada ovdje na ove krajeve stavila ovu pink, šta mislite, ili... Ne mogu ako nastavim u pink eksplodirat ću. Ili da ostavim ovako. A ne, dosadno mi je, brate, ovo. Ne mogu više. Dosadno. Boring. Nemam pojma. Stavila sam je ovdje iza malo tu ljubičastu na korak baš. Šta da radim? Nisam odla da odam. Stavim, znači, flamingo pink na krajeve. A između ne znam šta ćemo. Uaaa, kako dobra! Jo, jako dobro izgleda ovaj prilaz, sviđa mi se. Možda samo još malo da ga podignem gore i onda između neka bude ova tirkiza neka šuć muć. Nemam pojma. Aaaa! Šta učiniti? Ajde, ovako ćemo. Stavim ovdje na krajeve. Onako da bude najjača. Zato što mi je to na krajevima onako najporoznija. I najbolje će upiti boju. Znači, neću više diram ništa. Ovdje sam stavila pink do kraja. U sredini je ostala ta neka tirkizna, valjda. Gore ova lavanda, da ne imam pojma, vidjet ćemo na kraju kako će ispasti. Neću više ništa diram, zašto ako krenem sada opet, znači zaneću se i gotovo. To je to, kad isperem sve, vidimo se. Ok, pozdrav mojeg mine, znači danas je sutra. Oprala sam kosu i jutro sam ustala, odradila trening, samo sam je bila vezala. U rep i evo ovako je ispalo. Znači, dobro sad ima zato što mi je bilo u repu i to ono, pa ima ovaj neki oblik zveze, ali u suštini je ovako je ispala boja. Znači, na krajevima je skroz taj flamingo pink.
a onda ide gore znači na ovu lavandu i na ove, ima tu neke ljubičaste pramenove, znači skroz je natrip, ono meni se jako jako dopada. E sad, pokazat ću vam od nanad kako je. U suštini, postigla sam ono što sam htjela, to je da ove ipak ostane malo i te tirkizne, a opet da stavim i te pink i da se to nešto sve stapa jedno u drugo, a opet gore da ima te lavande, to mi se jako, jako, jako dopada. Tako da, zadovoljna sam! Znači, idemo dalje, furam i dalje ovu pastelnu, vidjet ćemo koja će biti sljedeća. Ljubim vas!